Dobroveče, ja sam Ana Manojlović, vi gledate Beogradsku hroniku. Ove srede smo konačno preskočili nulu, ali jutarnji mrazevi se ne daju. Ne daju se ni beogradski podzemni prolazi. Opet je u centru. Početak Kosovske ulice, pažnja, gradilište piše, a gradilišta nema. Milice, o čemu je reč? Ana, mi se upravo... Hvala ti, Milice. Vidimo se mi još jednom do kraja emisije. Pasiocima je svaki sat dragocen. Kako izgleda ta trka sa vremenom? Ana, evo, ceo... Hvala ti, Zorana. Vidjet ćemo te i u narednim informativnim emisijama. Čujemo. Dobro večer, čujemo se. Da li imate informacije o tačnom broju poginulih i nestalih u zemljotresu u Siriji? Dobro večer. Kažete njih je dobro večer. Jeste gledali Raymonda pre nego što ste prihvatili da igrate u seriji? Ljeljo, ti uvek imaš prednost, izvoli. To je moja omiljena serija bila. Izbilja, mislim da su generacije i generacije odrasle na toj seriji. Gledao, ja sam tek kasnije... On je mali. Znao sam da sam mali, ja sam dete malo i ja stvarno ne znam ništa. Međutim, ja sam kasnije kad sam počeo da radim... Toliko na reditelja, toliko i na kolegu Andriju i na Brstinu, koji mi igra supruga. Prosto oni su nekako provereni u tom žanru i hvala ti, baš je bilo onako pravo zadovoljstvo raditi sa tobom. Također, čast. Jeste li imali tremu? Pitaću vas svakako. Treba preuzeti. Apsolutno, nisam imao nikakvu tremu, ali imao sam zadovoljstvo da više sam imao tremu što igram sa tako fenomenalnim ljudima i bilo mi je zadovoljstvo i čast da mi naše glumci, legende i moje kolege, koje će tek biti legende, da su mi partneri. Što se tiče same franšize, iskreno, ja sam znao da ćemo mi to raditi na svoj neki način i pokušati, ali ono što je naravno bitno da se isprati franšiza, ono što ti moraš. Međutim, tada kada smo mi imali te probe, tu su bili Ameri koji su vlasnici i oni su dolazili tu i oni su gledali probe i oni su na strašno su nam podršku dali i bili su užasno zadovoljni. Jer mi smo sve ovo tako i radili, oni sve znaju kako ćemo mi to da radimo, znali su, imali smo probe, mi smo imali snimajuće probe. I onda, posebno kada se upoznate sa tim ljudima i shvatite da su to ljudi isto koji mi da rade ovde na isti način i da tu nema nikakve filozofije i mita, onda smo jednostavno svi zajedno krenuli da ovo radimo i da se lepo zabavljamo na setu, što je nama vrlo važno, jer ovakve stvari moraju da se radi sa puno ljubavi. Dok ste bili Marije u Srbiji. To su neke univerzalne u stvari i vrednosti. Ja nekako volim što je ta serija serija za sve generacije. Što nju mogu da gledaju i deca. Moja unuka je presrećna. Dolazi stalno i govori mi kako u školi drugari svi gledaju. A mogu da... Ima biće raznih zanimljivih situacija, mislim, dok potpuno ne odletimo svi. Divno je što imamo velike glumce kao gost. Da, da. Recimo, neko večer sam gledala Mima ima tri rečenice. To je fantastično. Kuburu i Brstinu smo već pomenuli. Andrija je tu. I hvala vam. Ja imam još samo kratko vremena na kraju da vas pitam šta se dešava sa Pozorištem na Brdu? Pozorište na Brdu se vratilo. To je, da kažemo, najpozitivnija stvar u svemu u posljednje vreme što sam čuo. Selinović, ona je preminula danas u 105. godini. I ona je postigla mnogo. Ne samo zato što je živjela tako dugo, nego zato što je živjela nekako celim srcem. Da li ste imali priliku da radite sa Brankom? Ja sam imala priliku da je poznajem. Ona je zbilja institucija i mislim da je divno da je se... Izvinjavam se, apropo Branke Veselinović, sa jednim velikim pijetetom i poštovanjem sam se odnosio prema Branki i mnogi glumci naši i samo zbog mlađih. Od danas je zbog povezivanja saobraćajnica sa novim nadvožnjakom u Batajnici izmenjen saobraćaj prema Pazovi. Radovi će trajati 2 meseca. Slede ostale Beogradske vesti. Još nedelju dana otvoren je konkurs za prijavljivanje na festival Beogradsko proleće. Festival se održava u MTS dvorani 22. aprila, a mi vas podsjećamo na neke nezaboravne muzičke momente.